Poštovani gledalci, dobro jutro još jednom. Ukoliko ste se sada uključili u naš program, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. U nastavku emisije razgovarat ćemo o ulozi mladih u protestima 1 od 5 miliona. Moj gost je Stefan Simić, jedan od osmorice uhapšenih na protestima koji su se dešavali prethodnog vikenda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Stefane, jedan od osmorice koji je uhapšen, međutim, vi ste jedinstven slučaj zato što niste uhapšeni zbog toga što ste ušli u zgradu ili upali u zgradu Radio Televizije Srbije, već zbog događaja sutradan. Dakle, onaj čuveni snimak gde vi šutirate flašu koju su emitovale sve televizije ispred policajca je... Po vama, kako ste vi napisali u svom tekstu za dnevni list Danas koji je juče objavio, zloupotrebljen. Tako je, ja sam nakrano, kada se sve ovo završilo, saznao da sam ja jedini uhapšeni za dešavanje ispred predsjedništva. Ja sam uhapšen na osnovu, ja i dalje ne znam na osnovu čega je mene policija privela. Ja sam uhapšen zato što sam u početku, kada sam odveden u 29. novembar, mi je rečeno da sam uhapšen zbog napada na službeno lice. Napad se na službeno lice nije dogodio, što je prekršena presuda. Hajde da ispričamo od početka, šta se sve dešavalo? Dešavalo se to, videlo se na onom snimku, pre toga je bilo dešavanje ispred predsedništva, gde su pa lideri Saveza za Srbiju sklonili one ograde, prošli smo do samog predsedništva, do zgrade i tu smo neko vreme čekali da prođe kamion sa ozvučenjem, da bi mogla konferencija predsjednika da se prati uživo. Nakon toga odlazim do skvera London, kralja Milana Kneza Miloša, promeni se glas da policija neće da pusti kamion. Kada sam stigao tamo, guranje već krenulo i u tom trenutku ja, već sam rekao više puta, puštaju suzavac, suzavac mi ulazi u lice, ja pomislim da je... Flaša koja je pala suzavac, jer su mi oči bile zamagljene, šutiram je i govorim suzavac, suzavac, jasno se vidi na snimku, ne može to ništa da se pretpostavlja, dakle sve se jasno vidi i odlazim. Ni u jednom trenutku nisam mogao da pomislim da će ta situacija da me dovede, pa na kraju krajeva da gostujem u ovoj emisiji, zato što šta bi onda trebalo za neke druge stvari da se radi, eto. Ništa, ja sam nakon toga priveden ispred predsjedništva isto, posle jedno pola sata do 45 minuta. Pre toga sam saznao da je televizija sa nacionalnom frekvencijom, da ne spominjem koja, pustila moj video gde su jasno, kako bih ja to rekao, nisu ga kropovali, nego su dole stavili vesti koje su išle preko tog dela gde ja šutiram flašu, gde se vidi da je flaša. Pa ispada da vi šutirate policajac. Tako je, gde su oni jasno u studiju rekli moje ime i prezime, odakle im ime i prezime i dalje ne znam. Da sam student fakulteta političkih nauka, što je tačno, to je jedino tačno od svega što su rekli, i da ja šutiram policajca koji leže na podu. Ja sam to, meni su to javili, stigao mi među vremenom i snimak. Pravi snimak gde, dakle, to je snimila Jovana Prusina iz Birna, ja ovom prilikom i da se zahvalim, jer je taj snimak na kraju krajeva mene i spasio, možda nekog većeg zatvora. Hapse me ispred predsjedništva i nakon toga odlazim u 29. novembar. Više puta sam napominjao, to ću sada reći, čitao sam izjave mladića, ostalih koji su bili uhapšeni, nekako izgleda imao probleme sa inspektorima. Nas su različiti inspektori hapsili sa ljudima koji su mene uhapsili i sa kojima sam ja provodio vreme na petom spratu. Ja apsolutno nikakav problem nisam imao. Apsolutno nikakav. Više puta sam to naglasio. Dakle, ni mrki pogled. Sve vreme, ja sam sarađivao, oni su bili prema meni uviđeni. Svaki put kada sam tražio da idem u toalet, vodu, pa čak i neki keks, jer cijel dan sam bio tamo, ništa nisam jeo, oni su meni to dali. Tako da nikakav problem nisam imao. Jasno, dakle, zadovoljni ste tretmanom, nije bilo nikakvih problema. Ja mislim da su oni prilike vidjeli šta se tu dešava. Njima isto jasno, mislim, dovode mlade ljude. Ja sam tamo možda čak bio i najstariji za 20. A šta to znači kada kažete, mislim da je svima i njima jasno šta se ovde dešava? A da, jasno im je bilo da se na mlađim ljudima lomi koplje. Dobro. Prosto onda ja... Da, vi to tako vidite. Ja tako vidim i ja mislim da oni našu situaciju nisu hteli dodatno da pogoršavaju, iako su potencijalno i mogli. Meni nisu činili, ako ništa drugo, nisu mi činili da se osjećam gore nego što se osjećam ani bolje. Došao sam gore, tu sam gde sam, sve vreme u glavi misleći da će oni mene stvarno da optuže za krivično delo napad na službeno lice, jer ja
očigledno je da sad, da li taj snimak će mene da boli ili će oni da tvrde nešto drugo, ja ne znam. I meni je, moram da naglasim, zaista nemoguće da policija bazira jedno hapšenje na snimku televizije. Meni je to zaista jedan presedan, ja ne znam da li se to predešalo, verovatno jeste, ali da policija hapsi na osnovu snimka s televizije, jako čudno. Koja je kazna bila za... Kazna je bila nakon toga, sve vreme ja mislim da će dakle i dalje krivično delo da bude, on je odlučio da ne bude krivično delo, ipak je prekršio šutiranje flaše, ta flaša samo nikog nije pogodila. Dakle, dobili ste kaznu za remećenje javnog reda? Da, član 8 stav 1, remećenje javnog reda i mira, svi ostali, nakon toga ja saznam, svi ostali su imali, šta je isto jako čudno, čitao sam izjave nekih advokata, svi ostali su dobili član 8 stav 2, gde njih osuđuju na kaznu zatvora zato što postoji šansa da čim izađu ponove delo. A meni su stavili član 1 gde se kaže da eto, ja neću ponoviti delo kada idem. Što su oni, mislim, koliko sam ja video, ti momci takođe ništa nisu radili. Na čemu se bazira njihovo hapšenje? Da li isto sa nekih televizija snimak ili policijski snimak? Ja ne znam, očigledno da sad kada su ih pustili su shvatili da to što su oni uradili nije, možda je prekršaj eventualno za novčanu kaznu, ja to ne znam, ali... Eto, to se tako desilo, mene su odveli u sudnicu dole kod dežurnog prekršajnog sudije i ja dobijam novčanu kaznu 20.000 dinara koju moram odmah da platim da bih bio pušten. Dakle, oni meni daju, to jest daju mom advokatu uplatnicu i onda ja moram da okrenem nekog ko će eventualno doći, uzeti tu uplatnicu, otići u nedelju u 9 sati naći, to jest otići u poštu koja radi celu noć dežurnu i platiti tu kaznu. Kada donese list uplatnice, ja sam tada slobodan. I ko je platio kaznu? To je zanimljiva tema. Ja sam pričao o tome u jednoj emisiji. Zašto mladi generalno ne participiraju kada je politika u pitanju, ne žele da učestvuju, pa između ostalog i zato što jako teško dolaze do posla. Onda kad dobiju posao, plaše se da će ga izgubiti ako učestvuju u bilo kakvom vidu političkog, da manifestuju svoje političke stavove i da izlaze između ostalog i nove protestne šetnje. Moj poslodavac, ja sam politikant u Beogradskoj otvorenoj školi, je meni izašao u susret, znajući da sam ja i student i da ne raspolažem sa nekim preteranom velikom količinom novca, izašao u susret i oni su, nakon što sam ja presuđen, moj direktor je došao i platio tu kaznu za mene, na čemu sam ja neizmerno zahvalan. Reakcije posle toga, šta kažu roditelji? Pa, iskreno, moj otac u početku je bio onako poprilično iznenađen. On je, znate, on živi u Beogradu i onda prva reakcija, pošto on tamo gde živi, nema neke druge televizije, nego ima tako Pink i ostale Happy, šta ti ja znam, neke druge. Verovatno u početku nije znao šta se dešava, dok nije kontaktirao moju sestru, onda moja sestra njemu objasnila, pa se on malo smirio. Vama je, kada ste u pritvoru, to jest ja formalno nisam uveden jednog trenutka u... zatvorsku ćeliju, ja sam se vremen u hodniku, ali nemam telefon. Ja ne znam šta se dešava na polju, znam samo iz komentara inspektora koji dolaze da se eto vrtim po toj televiziji i to je najteži trenutak jer vi ne znate kako drugi reaguju. Onda ja sad ne znam da li je bilo ko pustio ovaj snimak na kome se vidi šta sam ja uradio ili svi misle da sam ja stvarno šutno policajca koji leži na podu. I to mi je onda bilo mi je lakše kada sam izašao, kada sam vidio sestru, javio se ocu da zna da nisam napravio ništa. Da li se osjećate vi upravo tako kao što ste rekli nisam napravio ništa? Ja se apsolutno osjećam, ja ne znam zašto sam ja, mislim, ja sam platio 20.000 dinara, zašto je to plaćeno, ja iskreno ne znam, za šutiranje flaše koja nikog nije pogodila, onda ajde idemo. Dakle, flaša nije pogodila čak ni policajca koji je bio? Ne, to je otišlo po nogama, mislim, čak i policija kad je tražila svedoka koja to uradi, oni su tražili jedno pola sata, 45 minuta dok su meni pisali prijavu svedoka policajca koji je mene uhapsio. I onda oni traže to onako jedna konfuzna situacija da ne mogu nađu svedoka koji je mene uhapsio. Pitali mi je koji je uhapsio. Ja kažem, znate šta, meni su pokazali legitimacije. Ja sad njih da pitam za ime i prezime u tom trenutku mi stvarno ne pada. Na kraj pameti imam sad većih problema u tom trenutku. Ja ne mogu da dođu, u jednom trenutku dolazi jedan inspektor, kaže evo ja ću da budem svedok, ja sam to video, momak je šutno flašu, preletela je kordon. Ja sam na to samo nasmeo, policajac koji je pisao, to se isto nasmeo, jer je jasno bilo, on je video snimak, ja sam video snimak, svi su videli tu snimak taj, jer moj advokat je pokazao taj snimak, svi su znali šta se dešava, što je jasno bilo da taj policajac nije bio u trenutku kada sam ja šutno tu flašu na tom mestu,
oni su njega stavili za svedoka, doduše sudija ga nije ni okrenuo jer je slučaj bio čist. Video se snimak, ja sam šutno flašu, ako oni smatraju da je to prekršaj, ja sam morao da se povinujem, platio i izašao napad. Dakle, smatrate da je kazna preoštra i kažu da su to kazna za huligana. Da li se vi osjećate kao huligan? Pa ja se ne osjećam kao huligan, apsolutno. Ja nijedan trenutka mi nije naprotiv. Ja kad sam šutno tu flašu, nakon toga postoje slike gde se jasno vidi da ja smirujem rulju koja hoće da udara policajci. Meni su ruke podignute, ja pokušavam da smirim situaciju. U jednom trenutku sećam se da je bio predsednik opštine Stari grad Marko Bastać, da smo se mi svi tu uhvatili u onako, kako bih vam rekao, živi lanac. Kada smo napravili karike da ljudi ne bi išli dalje na policiju. Oni su odlučili, policija onda nakon toga odlučila da se skloni da taj kamion prođe. Nijednog trenutka nisam imao bilo kakvu nameru da ja povredim policajca, tako da ja se apsolutno ne osjećam kao huligan. Tu kaznu koju sam platio, koju su mi delili, smatram nepravednom. Plaćena je i tu... Stefane, zašto ste bili tog dana ispred predsedništva? Pa ja, kao i većina mladih ljudi koji izlazi na te proteste, smatram da trenutno stanje u društvu nije zadovoljavajuće, da mladi nisu dovoljno zastupljeni, da se njihov glas apsolutno ne čuje i da zbog celog ovog stanja mi najviše i stradamo. To je da mladi najviše gube na ovom i da mladi najviše odlaze iz države. Ja sam zbog toga odlučio da izađem, da pokažem svoje nezadovoljstvo, kao i svaki put subotom pre toga. Bio sam i večer pre toga ispred RTS-a i odlučio sam da i tu nedelju na taj vanredni protest izađem. I da li ćete sada i dalje izlaziti? Da li vas je ova situacija sada negde uplašila, opomenula, nemoj više da ideš tamo ili šta, kako razmišljate? Ne, apsolutno ne, ja ću nakon ovoga i dalje izlaziti zato što ja ne vidim poent odustajanja. Odustajanje ovde nije rešenje, kao što nije rešenje nikakvo nasilje. Moramo da izađemo. Postoji toliko mnogo kreativnih načina na koje mi možemo da izrazimo svoje nezadovoljstvo, da je nasilje treba, ne treba uopšte da bude ni na pameti. Dakle, možemo na toliko kreativnih načina da pokažemo svoje nezadovoljstvo i da ukažemo na to koji su problemi koji muče mladi, jer mladi bi trebalo najviše da izlaze. Ja se nadam da će i opozicija u svemu ovome, kada je videla na kome se slomilo koplje, da bi oni trebali sada da izađu sa jednim ozbiljnim programom za mlade, da kaže evo, mi ćemo sada da napravimo i za vas jedan ozbiljni program, ako dođe do promene vlasti, to i to će se desiti i na te načine ćemo pokušati da poboljšamo položaj mladih u ovom društvu. Kada pričamo o položaju mladih, uvek se negde prvo, kada nameće se prosto pitanje, ali čekaj, zar vi ne želite da odete iz ove zemlje? Da li vi želite negde da živite ovde ili tamo i šta? Ja lično želim da živim ovde. Da ne želim da živim ovde i da ne mislim da će ovi protesti doneti rezultat, ja ne bih ni izlazio. Ali čekajte, da li to znači da su upravo svi oni mladi ljudi koji izlaze na proteste odlučili da žele da ostanu ovde, a oni koji su negde odlučili da neće živeti u ovoj zemlji i ne dolaze na proteste? Da li ste se možda tako podelili, s obzirom na to da i nema puno mladih ili možda ja grešim? Ne, ja mislim da ima puno mladih i da ih ima sve više. Dobro. Priključuju se studenti sa raznih fakulteta, dolaze na proteste. Ja ne mislim da na proteste ne dolaze ljudi koji su odlučili. Ja mislim da na proteste dolaze i ljudi koji su odlučili da odu, ali da pokušavaju da i dalje nešto promene i da možda tu odluku promene, da ostanu ovde. Ja lično želim da ostanem ovde, zato izlazim. To je jedan od razloga, ja ne znam. Nadam se da će biti sve više. To je nekako, samo da bude što manje nasilja, a više nekih, kažem opet, kreativnih načina da pritiskamo, da se stvari menjaju. Mladi su svesni problema, treba stvari da se menjaju u sistem. Međutim, šta ako se sistem ne promeni? Pa onda znači, pa ako se sistem ne promeni, onda znači da mi nismo sada uspeli. Onda smo mi, ako dođe do promene ove vlasti, i sistem se ne promeni, i mladi opet ostanu u nekom zapećku, a mi onda opet moramo da izađemo na ulicu. Onda će neki novi mladi da izlaze. Da li su mladi i tekako svesni svih problema? Mislim da i ja su mladi, apsolutno. Mislim da mlade je teško lagati, pogotovo imali smo onaj primjer sa đacima filološke gimnazije, oni su deca iskreni, njih je teško lagati i oni sve vide. I mislim da ni opozicija ne bi trebala mnogo da se igra time, zato što... Mladi su neko ko može sve da pokrene. Ja mislim da su đaci filološke gimnazije nam održali jedan čas demokratije, da su nam pokazali kako oni razmišljaju,
i mislim da su oni jedan od razloga zašto su ostali uhapšeni i pušteni. A kako studenti razmišljaju, da li su se oni u dovoljnoj meri probudili, da li su oni u dovoljnoj meri iskreni kao đaci filološke gimnazije? Mislim da da. Mislim da da, da studenti, meni je drago što vidim studenti nekih drugih fakulteta i to sam napominjao, vidio sam studente FON-a koji aktivno uzimaju učešće na ovim protestima, vidio sam i sa filozofskog i sa filološkog i tako dalje, da ih ne spominjem sve, ja s političkih nauka, što je donekle i logično da studenti fakulteta političkih nauka izlaze među prvima, vidio sam i sa pravnog, ja mislim da je sve više mladih i da mi shvatimo da je ovo pitanje svih nas, ovo nije pitanje samo opozicije, već i mladih koji ne pripadaju ni jednoj partiji, žele samo da menjaju ovaj sistem, da sutra njima bude bolje. Kada govorimo o protestima, postavlja se pitanje i sve su nekako oči uprte u sutrašnje dana, to je kako će izgledati protesti u Beogradu, kako će po vama izgledati, da li će biti mirni i dostojanstveni ili će možda biti opet pomalo napeti? Ne, ja mislim da će biti samo sa više energije, sa više entuzijazma, mislim sa više ljudi, ali mislim, nadam se i mislim da će biti apsolutno mirno i dostojanstveno. Mislite da će biti, kako ste rekli, energičniji, ali da li će biti masovniji? Lično se nadam da će biti masovniji. Mislim da će ih ovo što su... Ajde, ja sam pušten, 20.000 sam platio, mislim da ove kolege što su kolege sa protesta što su uhapšeni, što su bili dva dana u zatvoru pre nego što su pušteni, da im je to dovoljan poziv da treba da izađu. Pomenuli ste, samo još jednom da se vratimo, pomenuli ste i da ste bili i u subotu veče u RTS-u. Ispred RTS-a. Ispred RTS-a. Dakle, niste mogli da vidite unutra što se dešavalo i niste ulazili. Zbog čega niste ulazili? Pa ja, kada sam došao, iskreno, ja sam bio na protestu, vratio se kod kuće, onda sam vidio da se nešto dešava preko medija i onda sam se vratio da vidim šta se dešava. Tada je policija već ušla u RTS, nije mogla ni da se uđe. Niti sam ja želao sad nešto da ulazim u RTS jer je dovoljno ljudi bilo unutra. Zašto sam ja bio ispred RTS-a je to što mislim da ja kao građan nisam dovoljno obavešten o svemu šta se dešava u ovoj zemlji, da medijski javni servis treba mene kao građanina da obaveštava šta se dešava, apsolutno. Ako se dešava nešto ispred njihove kuće, ja mislim da bi oni o tome trebali da izvesti. Da li možete da ocenite atmosferu u subotu, veče i u nedelju na ulici ispred predsjedništva? Da li je bila, pa možemo slobodno reći, uzavrela? Pa uzavrela jeste, sigurno. Dakle, narod, ljudi su pokazali da im je onako nepravda, ih je poprilično pogađa i sve su svjesni i toga i očigledno da je nekim ljudima i to zagrdilo više da to gledaju i odlučili su da budu prosto, što bih ja rekao, aktivniji i energičniji. Nigde tamo, ja mislim da nije bilo napada, niko nije pokušao čak ni da uđe, bar koliko sam ja vidio, u predsjedništvo. Došlo se do vrata, stali su ljudi, niko nije pokušao da uđe unutra baš, niti ko to žele. Također ni vama. Oni su gurali policiju, niko se nije tukao s policijom. Kada je tu, ne znam, palo u neki udarci ili tako da je bar sve, kažem, koliko sam ja video i snimaka koje sam imao, koje sam mogao da vidim. Tako da, ja se samo nadam, eto, sutra da će biti energično i da će biti energičniji, ali mirnije. I Stefane, vi sada idete da držite konferenciju za medije ispred Radio Televizije Srbije, simbolično u 5 do 12. O čemu se radi? Pa idemo da, tu će biti ostali uhapšeni koji su uhapšeni zbog RTS-a, idemo da pokažemo da mi nismo nikakvi nasilnici, da pozovemo ljude sutra na protest i da ih pozovemo da to bude jedan masovni, miran jedan protest, da ćemo mi pokazati svoje nezadovoljstvo. Da li mislite da će kamere Radio Televizije Srbije izveštavati o tom? Mislim da hoće. Dakle, hoćete da kažete da se nešto i promenilo? Mislim da nema razloga da to ne, pa i Zoran Stanović, novinar sa RTS-a, je sam rekao da u RTS-u, ja sam čitao to, nije bilo nasilja, da je tenzije jeste bilo, ali da nasilja nije bilo. Dakle, nasilje je verovatno krenulo kad je policija pokušala njih da zvuče, pa je onda tu krenulo koškanje, ali dakle, novinar RTS-a tvrdi da nasilja nije bilo. Ja onda nemam razloga da njemu ne veruju. I onda ja mislim da će oni sada i obavestiti ovo. Mnogo hvala na učešću u emisiji. Poštovani gledalci, sledi muzički spot, pa se vidimo za koji minut opet u studiju. Ostajemo u temi, pričamo o ulozi mladih u protestima 1 od 5 miliona.
Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju, razgovaramo o ulozi mladih u protestima 1 od 5 miliona. Gosti su Jelena Anasonović, jedna od organizatorki protesta, kao i Valentina Reković, organizatorka studentskog protesta Mislim, dakle, hapsi me. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Jelena, negde se vi od početka protesta 1 od 5 miliona označavate kao jedna od organizatorka. Da ste vi ta mlada osoba sa još dvojicom vaših kolega koji su organizovali proteste. Da li je to zaista tako? Pa tu ima zaista puno mladih osoba i bitno je da kažemo da smo od početka imali eto tu neku podršku i nekih starijih i iskusnijih ljudi. Između ostalog, ovaj protest je jedinstven po toj sinergiji koju uspe da ostvari. Da on uspeva i zapravo traje toliko dugo zato što ovaj prvi protest nakon 7 godina ove vlasti koji je uspeo da dovede i za isti sto i da razgovara sa ljudima koji su i iz akademske zajednice i sa advokatima, sindikatima, pokretima i opozicijom, ali i studentima. I tu zaista nisam samo ja, nekada mediji umeju da se tako uhvate za prosto jedno ili dvoje lice. Ima puno mladih ljudi koji su u organizaciji protesta, između ostalog sve njih ste viđali na protestu, bilo da su neki redarisali i bili na kamionu fotografisali. Ali zbog čega se uvek piše i priča o vama? Ko je Jelena Anasonović? Pa to je prosto, eto, neki naš mentalitet i na Balkanu je da mi volimo da se vežemo za možda jednu osobu, par ljudi. Nekako smo i u anketama koje smo mi radili na Fakultetu političkih nauka, mahom ljudi, čak i kada pričaju o demokratskoj državi, oni govore da demokratija, ali je potrebna čvrsta ruka. Tako da, to je možda eto neki odraz zapravo naše političke kulture, kako se ljudi odnose, to se samim tim reflektuje na medije. Ali, iskreno smatram da je potrebno da damo onako jedan diverzitet mladih ljudi, da damo i više mladih ljudi sa različitim gledištima koje mogu da sučeljavaju mišljenje i sa starijim ljudima, naravno, i da onda iz toga može da proizađe nešto dobro. Da bi ta demokratija postojala, mora da postoji i dijalog. E sada, zašto se možda u nekim trenucima mediji hvataju samo za mene? Mi se stvarno trudimo da i ostale ljude puštamo u medije, da i oni govore na kamionu i studenti su zaista pokazali sada, mislim i mi smo studenti, ali oni su zaista i samostalno pokazali inicijativu na svojim fakultetima i uspeli da pokrenu svoje fakultete i to i dalje rade. Jelena, koliko imate godina i koji fakultet studirate? 24 i završavam Fakultet političkih nauka. Valentina je neko koji je jedna od organizatorki protesta, studentskog protesta koji se juče, prekjuče, pardon, održao, mislim, dakle, hapsime. Valentina, pre svega nam recite koliko vi imate godina i šta studirate? Ja imam 22 godine, također sa Fakulteta političkih nauka. Evo, ja mogu da se nadovežem na studente, pošto je Jelena pokrenula temu, da kažem da smo mi ranije organizovali akcije tako što smo pokretali svoje fakultete. Mi smo imali jednu šetnju od Fakulteta političkih nauka do platoa. Imali smo zatim sljedeću subotu šetnju od studentskog doma 4. april i zbog ovih dešavanja za vikend odlučili smo da bude još jedna šetnja koja će se desiti ispred tehničkog fakulteta. Samim tim, posle prve te šetnje studenata Fakulteta političkih nauka, mreža studenata se proširila i sada imamo do 15 fakulteta, čini mi se, ljude sa 15 fakulteta koji žele da izađu na ulicu i da pokrenu svoje fakultete. I odabrali smo zgradu tehničkih fakulteta zato što su tu studenti i ETF-a i arhitekture i tako dalje. Koje su poruke bile u sredu poslate sa skupa i koliko je studenata bilo na protestu? Da. Pa, poruke koje su poslate bile su u smislu da su mladi ljudi uhapšeni bez osnova. Dakle, uhapšen je jedan srednjoškolac, uhapšeni su naše kolege, studenti, naši drugari sa protesta. Također, jedna od dominantnih poruka bila je i to odlazak mladih iz Srbije. Dakle, ti studenti koji su bili na ulici u sredu ne žele da napuste svoju zemlju. I oni smatraju da se promjenom sistema može ostvariti upravo to, da oni ne napuste svoju zemlju. Inače su prinuđeni zbog toga što u ovoj državi ne vide svoju budućnost.
i to je jedna jako važna tema koja se također videla na protestu u smislu tih parola. Pored poruke koje smo poslali, to je mislim dakle hapsi me i da se ne ponovi, koji je bio jedan također od glavnih motiva okupljanja mladih. Niste se plašili da će vas uhapsiti? Ne. Pa nismo se svi plašili da će nas uhapsiti, ali neki od tih ljudi su bili u RTS-u, tako da i to je jedan od razloga. Da li su da li je tu bilo nekih novih kolega sa fakulteta, hoću da pitam, da li su ljudi koji su bili u sredu na studentskom protestu, inače subotom na protestima u Beogradu? Inače jesu, međutim mnogo mladih, kada su se desila sva ova dešavanja u RTS-u ispred predsjedništva, kada su uhapšeni mladi ljudi, mnogo više studenata se javilo da želi da učestvuje, da pomogne, da nešto organizuju, da pokažu u stvari da su tu za svoje kolege. Tako da se ta mreža studenata proširila i sve ih je više i više. Imate i podršku profesora? Naravno, imamo univerzitetsku podršku, podršku profesora konkretno sa našeg fakulteta, imamo podršku profesora sa drugih fakulteta i oni također podržavaju proteste 1 od 5 miliona, kao što i studenti su deo tih protesta i mislim da svi zajedno treba da širimo što više tu mrežu studenata koji će da izađu na protest, jer je to jedan od načina da se izbore za bolju budućnost. Dosta se govorilo o podršci mladih, da li su studenti izašli u dovoljnoj meri ili ne, odnosno da li su izašli u dovoljnom broju. Jelena, šta vi mislite, da li je dovoljan broj studenata? Da li su sve kolege na ulicama ili ne? Pa sigurno da sve kolege nisu na ulicama. Neki od njih možda jesu zaplašeni ako su iz manjih sredina i ako su čuli priče kako tamo zastrašuju, prete, možda čak i tuku ljude. Prošle nedelje je pretučen organizator protesta 1 od 5 miliona u Žitorađi, prije toga organizator protesta u Negotinu i zaista su evidentni ti primjeri pritisaka, pa čak i nasilja. Nasilje se desilo u subotu u RTS-u, prosto sve je bilo mirno do trenutka dok nije poslata policija, danas iz RTS-a izvede ili ti izbaci. Mi smo čak i vidjeli poruku koju je dobio Zoran Stanojević od Dragana Bujoševića gdje je rekao ne tiču me se njihovi zahtjevi, njih će policija svakako izbaciti. To je zapravo odraz kako se medijski javni servis koji plaćaju svi građani odnosi prema svojim građanima, prema svom narodu. Ja iskreno verujem da ljudi koji rade na RTS-u i novinari i montažeri, imali smo priliku pred mjesec dana da vidimo jedan fantastično smontiran video koji zapravo sugeriše na situaciju u Srbiji sa starim filmovima domaće kinematografije. Međutim, ono što je problem što se RTS-a tiče, to je definitivno uredništvo i mi smo tražili tog uredništva, tražili od Dragana Bujoševića i Nenadalje Stefanovića da zapravo počnu da rade svoj posao i da dozvole i prestanu da cenzurišu i pritiskaju svoje novinare. Jer ti ljudi su tamo, to je njihov posao, oni od toga izdržavaju porodicu, mi možemo i njih da razumemo, ali zaista pozivamo na tu novinarsku solidarnost. U RTS-u, kao što sam rekla, je sve bilo mirno do onog trenutka dok policija nije počela da nas izbacuje. Ali da li je to način? Videli smo i vas tamo na snimku i dosta se polemiše o tome da li je trebalo ili nije trebalo ući u Radio Televiziju Srbije. Da li sada razmišljate možda drugačije nego u subotu veče? U svakom slučaju neke situacije kada možda reagujete emotivnije, ali s druge strane mogu da budu sasvim razumljive kada vi znate da živite u Srbiji gde ako kojim slučajem odete kod baki i deke na selu ili čak odete kod nekog ko nema kablovsku televiziju ili možda nije toliko vičan internetu pa ne pristupa tim nekim portalima, ne gleda TV našu, ne gleda N1, možda neke portale koji se bave objektivnim novinarstvom, onda vi znate da živite u nekoj drugoj Srbiji i zbog toga je razumljiv i bes i nezadovoljstvo građana, ali i mladih ljudi. Oni žele da taj RTS ne propagira taj bolji život koji reprizira evo već 30 godina. Mladi ljudi, studenti i oni koji su na ulicama, da ne bi odlazili, oni žele na tom RTS-u da zaista čuju drugu stranu, da zaista čuju istinu. Kada vi u dnevniku u jednom trenutku imate veću minutažu za proteste u Francuskoj, koji jesu izuzetno bitni, ali u tom trenutku se dešavaju protesti u Srbiji, koji su za građane Srbije
je mnogo bitniji. Iako neko od novinara kaže da je protest u Francuskoj bitniji, onda se mi zaista pitam, evo ja se pitam koja je to skala po kojoj merimo. U subotu, sutra će se ispred RTS-a između ostalog obratiti i najmlađi politički zatvorenici u Srbiji i u Evropi koji su bili uhapšeni u nedelju zbog ulaska u RTS. Stefan je uhapšen zbog toga što je šutnuo flašer i pomislio da je suzavac, da prosto ne bi bila tu među ljudima. I ti ljudi će govoriti, ti mladi ljudi, studenti će govoriti ispred RTS-a. Ali ono što je najbitnije, oni su osuđeni na 30 dana zatvora po istom članu zakona, znači isti pravni postupak po kome su napadači i oni koji su pokušali da zapravo ubiju Borka Stefanovića i ostale ljude u Kruševcu pušteni. Onda se mi pitamo, to su dvostruki aršini, vidite. S jedne strane, mladi ljudi bivaju po hitnom postupku osuđeni poslati u Padinsku Skelu na izvršavanje kazne zatvora bez mogućnosti da se saslušaju dokazi, a sa druge strane, za ljude za koje znamo da su pre toga već imali dosije, za koje postoji dokazi da su napali i Borka Stefanovića i još trojice aktivista Levice Srbije, e onda se zapravo pitamo šta se to dešava, kako ovo pravosuđe radi, kako tužilaštvo radi i tražimo i zbog toga smo na ulici da ova vlast prestane da koristi nasilje kao legitiman mehanizam svoje vlasti. Ali hajde samo da se prisjetimo i videli smo vas u prostorijama Radio Televizije Srbije, ali smo također i čitali da ste na jednom od prethodnih protesta bili legitimisani zato što ste lepili nalepnice na službeno vozilo policije, je li tako? Između ostalog, nakon pre tri protesta, kada smo se vraćali, protest je završio ispred Skupštine, mi smo tada prolazili Terazijskim tunelom i lepili laži, nalepnice sa lažima Aleksandra Vučića, koji je bio jedan specifičan performans. Zapravo smo tada lepili, išli smo ulicama laži Aleksandra Vučića, pa smo lepili širom grada. U jednom trenutku mi smo svi držali nalepnice kod nas, ostala je grupa ljudi nakon protesta, tu je bila jedna devojka, roditelji nekih naših kolega, braća, drugari i mi smo svi držali nalepnice i prosto su i dalje nakon protesta, ljudi inače posle protesta lepe te nalepnice širom grada, po banderama, neki na ulicama. Jedna devojka je zalepila sa strane na jedan stup pored gradske uprave i nakon desetak metara nju je policajac legitimisao. Pošto smo mi svi držali nalepnice i lepili, mi smo samo želeli, tražili od policajca, i zato imamo i snimke od dvojice policajaca, da nas sve zajedno legitimišu s obzirom da želimo da se solidarišemo sa našom koleginicom zato što smo svi mi lepili nalepnice, a i postavili pitanje da li će oni sada legitimisati sve građane koji su na protestu zaštićeni zato što su u masi i tada lepe nalepnice, a nakon što odu sa protesta onda policija može slobodno da ih hapsi. Oni su se u nekom trenutku posle 15 minuta, mi smo insistirali da nas sve legitimišu, mi smo lepili pred njima nalepnice, rekli molim vas mi sada lepimo, legitimišite nas, nemojte samo devojku, ona se prosto izuzetno i uzrujala u tom trenutku. Oni su pozvali i Maricu i još jedno interventno vozilo, prosto ponašali su se kao da smo mi neki najveći kriminalci. Ta policija je došla, mi smo nastavili sa insistiranjem da nam odgovore na pitanje da li će oni sada legitimisati sve građane, a bilo ih je desetine hiljada koji su u tom trenutku tog dana na ulicama lepili nalepnice, da li će sve njih legitimisati i koji ih je poslao i koji su to dvostruki aršini. Pritom tog dana Terazijski tunel je bio premazan nekom mašću da te nalepnice u Terazijskom tunelu ne bi mogle da stoje. Ta neka tečnost je čak mirisala možda i na benzin. Prosto postavlja se pitanje ko je naložio da se Terazijski tunel premaže, da li je to Goran Vesić, kojim parama je to plaćeno, ko je izvršio te radove i da li se neko zapitao da li svi ti građani, između ostalog i mala deca i stari ljudi koji prolaze kroz tunel mogu da budu zbog toga ugroženi. Jelena, jasno nam pokazujete da se ne plašite upravo i svim ovim primerima, međutim, da li se drugi studenti plaše, da li se mladi plaše da eto možda će biti uhapšeni, možda će biti legitimisani, možda će biti njihovi roditelji na neki način sankcionisani? Moj lični utisak jeste da se mladi više plaše za svoje roditelje. Dakle, njihovi roditelji rade na određenim mestima, njihovi roditelji su zaposleni i moraju da zarađuju tu platu
da bi mladi ljudi, konkretno studenti, studirali i tako dalje. Mladi se ne plaše za sebe konkretno, mladi se plaše za svoje roditelje i to je najveći problem. Zato što mi imamo u državi takvu situaciju da neko, ako se pojavi na protestu, zbog toga sutra može da dobije otkaz. To je, imali smo jedan primjer žene koja je dobila nižu poziciju, čime je organizovala protest. Jeste, to je bilo u gradu, u Lazarevcu, da. Jeste. Tako da se mladi više plaše za svoje roditelje, šta će se s njima desiti. A da li je ovo sada negdje prelomni trenutak? Dakle, upravo ovi događaji i ova hapšenja su možda negdje iziritirali studente ili ne, ili su ih dodatno uplašili? Naravno. Svako ko je video zapravo šta se desilo u RTS-u na snimcima i šta se dešavalo ispred predsjedništva, mogao je da vidi da tu nije bilo nikakvog nasilja od strane učesnika protesta. Dakle, ljudi su RTS-u sedeli na podu zato što nisu htjeli da izađu, prosto to je bio način da iskažu svoje nezadovoljstvo, da traže određenu minutažu u dnevniku i tako dalje. I policija je došla da ih izbacuje. Dakle, bukvalno su podizali ljude i izbacivali ih napolje. Naravno da je iziritiralo mlade. I opet kažem, posle ovih dešavanja sve veći broj mladih izlazi na ulice i sve veći broj mladih se javlja i zainteresovano je da nešto uradi po tom pitanju, da pomogne organizaciji i slično. Jelena, međutim, zamera sa mladima, kažu, jeste, da, ima studenata, ali ne u dovoljnoj meri, nisu to pravi studentski protesti i da će ovi protesti tek dobiti na dimenziji kada svi studenti budu izašli. Šta vi kažete na to? Pa, mislim da su i Valentina, Vanja i svi ostali studenti zapravo i pokazatelj kako se to zapravo radi. Da u situaciji kada vi imate, eto, kreira se već neka atmosfera straha, beznađa, režimski tabloidi po istraživanju portala Raskrikavanje imaju godišnje i preko 300 naslova gde se poziva na neki rat, nasilje, gde se govori o nadolazećem ratu sa Albancima, sa Kosovom, sa Hrvatskom, prosto i dalje se ta politika ratnih huškaša 90-ih koji su sada na vlasti, koji su zaodenuli te košulje Evropejaca, oni sada pokušavaju da i dalje kreiraju tu atmosferu straha, a sa druge strane da se predstavljaju kao demokratični. I onda u toj nekoj situaciji, kada oni pritom nameštaju sebi tendere, kada našim najstarijim sugrađanima, bakama i dekama, penzionerima uzimaju penzije, kada vi imate jelko od 83.000 evra, kada imate rasvet od 15. septembra, i tada mladi ljudi više bez članske karte Srpske napredne stranke ili neke od stranaka u koaliciji ne mogu da dođu do posla. I onda je normalno da su oni s jedne strane možda i uplašeni, sa druge strane su rezignirani i razmišljaju, ja ću samo da završim fakultet, da odem odavde, ili ja ću samo da završim fakultet i da ćutim, da me se ništa ne tiče i da imam svoj posao. E, upravo su ovi studenti sa kojima smo imali prilike da eto, podržimo njihove šetnje, da razgovaramo, oni su pokazatelj da to nije tako jednodimenzionalno, da to može da se posmatra sa više različitih strana, da čak i ako neki od njih imaju situaciju da i možda i roditelji rade u nekoj državnoj službi, da i oni mogu na svoj način, pa makar to ne bilo javno, da doprinesu. I to je zapravo i poziv za sve studente da se oni uključe, jer u pitanju su naši životi. I mi ćemo jednog dana ostati u ovoj državi, neki od tih mladih ljudi će biti advokati, profesori, neki od njih će voditi ovu državu, neki će biti lekari. Bitno je da mi znamo da mi možemo svojim glasom, ali svojim učešćem, znači time što smo na ulicama, time što ćemo da pokrećemo svoje fakultete, time što ćemo da se neki aktiviramo u nekoj organizaciji, neki da se aktiviraju u kulturi, umetnosti, da na taj način doprinesemo da ova država bude jedno bolje mesto za život, bude zapravo jedna pristojna Srbija koju želimo da ostane. Valentina, pretpostavljam da ćete i sutra biti na protestima. Da, naravno. Mislim, evo, sjajna prilika da najavimo taj studentski veliki protest koji će se 10. i 6. aprila kod Studenjaka. I htjela sam samo da se nadovežem na ovo zašto mladi ljudi izlaze na ulice. Mi smo juče objavili jedan proglas studenata u kome se govori o lažnim diplomama i doktoratima u ovoj državi, u kome se govori da mladi ljudi ne žele da oni, dakle, mi učimo, trudimo se za nešto, za tu diplomu, radimo, a sa druge strane imate ljude čiji su
radovi dokazani da nisu njihovi, a univerzitet ne radi ništa po tom pitanju. Dakle, studenti su tražili da se hitno oforme komisije koje će revidirati te diplome i doktorate koje su sumnjive danas u društvu. Meni je, na primjer, za prvi protest to bilo dovoljno da izađem na ulicu. Nekim studentima je bilo dovoljno što su im uhapsili drugare i tako dalje. Tako da je studenata sve više i više. Svako ima svoje razloge zašto izlazi na ulicu. Ali mislim da je mnogo problema u ovom društvu da niko više ne treba da čeka još jedan razlog zašto bi izašao na ulicu. Šta će se dešavati 6. aprila? 6. aprila će se desiti još jedna šetnja studenata kao i sada što se dešavala. Međutim, ovog puta idemo od studenjaka simbolično i eto pozivamo sve studente i mlade ljude da pokažu svoje nezadovoljstvo tako što će podržati svoje kolege studente tada u toj šetnji od 6. aprila. Dan studenata je kada? Koga prije? Dan studenata je 4. aprila, ali 6. aprila je međutim subota. Tako da i to simbolično negde, jel da? Da, tako je. Tako da je 6. aprila subota i mi ćemo se pridružiti protestu na platovu u 18 sati. Jelena, protesti 1 od 5 miliona imaju cilj, a to je do 13. aprila ispunjenje zahteva, a onda 13. aprila se planira veliki protest u Beogradu. Šta do tada radi omladina? Šta do tada rade mladi? Čuli smo sada veliki studentski protest, ali šta do tada? Mislimo da je potrebno da se ta atmosfera do 13. aprila gradi i kreira i da je dovoljno za mlade uradila u jednom trenutku Barbara, nakon toga ministar Šarčević koji je imao onu sramnu izjavu o profesorima, da li su njihova imena bitne ili ne. Sve su to neki mini okidači koji pokreću studente sada. Je to bilo hapšenje njihovih drugara, bilo da su srednjoškolci ili studenti. Pored te studentske šetnje koje je Valentina najavila, ove subote, s obzirom da je obeležavanje 20 godina od NATO bombardovanja, mi ćemo na platovu imati generala Sreta Malinovića. Njega će najaviti glumac Branislav Lečić koji će pročitati njegovu besedu koju je uputio tada svojim saborcima koji su prvi poleteli, ali i Borko Stefanović, s obzirom da je 100 dana od prvog protesta, pa onako eto da to simbolično obeležimo, između ostalog on je bio okidač zašto smo mi izašli na ulice, ali i ono što sam malo pre spomenula, zbog toga što su njegovi napadači oslobođeni po istom članu zakona, po istom pravnom postupku po kome su ovi momci osuđeni na 30 dana. Nakon toga ispred RTS-a ćemo ponovo održati Dnevnik Slobodne Srbije i zaista apelujemo na naše sugrađane, na naše kolege i drugare da pokažemo da možemo mirno i dostojanstveno da šetamo, da nasilje nije naš način borbe, da ćemo svakako insistirati i na blokadama institucija, naročito institucija koje ne rade svoj posao, jer nekako su esencija tih protestnih zahteva je zapravo da prestane to nasilje sa jedne strane, a sa druge strane želimo da kažemo slobodno šta mislimo i da taj RTS to prenese. Da li ste vi spremni na blokadu institucija? Vi lično, hoću da vas pitam, dakle to znači da vi nećete izaći na ispit ili blokirat ćete fakultet, šta to konkretno u vašem slučaju može da znači? Pa u svakom slučaju protesti su onako jako iscrpni i jako iscrpljujući za nas. I mi se zaista trudimo da uključimo što više ljudi. Protest ne podrazumeva samo kamion u pola šest na platovu, on podrazumeva neki kontinuirani rad od subote do subote i to je zaista uključeno puno i mladih i nešto starijih ljudi koji montiraju vide, koji organizuju akcije, pripremaju nalepnice, neki pišu tekstove. Mi čak na sajtu Počelo RS radimo izveštaje iz grada, ali iz dijaspore, za sada 5 gradova koji su trenutno se podigli i šetaju i podržavaju svoje sugrađane. Za mene lično, ja mislim da smo svi mi istrajni u ovoj borbi i da smo svi ovde srcem, kao i naše kolege studenti, ali i svi građani na ulicama i sve one bake i deke koji su nama prilazili, recimo ispred predsedništva, ispred stanice 29. novembar i koji su nama zapravo donosili i vodu, neki su donosili
nosili stiropore da sednemo. Bili su onako izuzetno ljubazni, izuzetno pozitivni. Govorili su nam, naši unuci su u inostranstvu, ali ovo radimo zbog njih. Evo, šetamo već 30 godina. Mislimo da je zato bitno, ja mislim da je zato bitno da pokažemo našim kolegama nekad i ličnim primjerom, da iako ćemo možda izgubiti jedan ispitni rok, iako ćemo možda svoje neko slobodno vrijeme potrošiti na ove proteste, da to nije uzalud i da zaista možemo nešto dobro. Ali da li se plašete posljedice? Čuli smo predsjednika Srbije da je to sve, da je građanska neposlušnost protivzakonita i tako dalje, da će eventualno neke i mere preduzeti, da pretpostavljam da može doći i do nekih situacija koje možda i niste želeli. Da li ste spremni na taj rizik? Ja se bojim da, s obzirom da je predsjednik sa pravnog fakulteta, da on možda ne zna i tu terminologiju, fenomenologije nasilja, ali građanska neposlušnost kao takva je legitiman mehanizam borbe. Nasilje nije legitiman mehanizam borbe, s obzirom da je kažnjivo zakonom, ali kao što smo rekli, mi nasilju nećemo pribjegavati, zaista ćemo pozivati ljude da mirno šetaju iza eventualno te neke možda i kordone policije ili policajce koji će biti tu sa nama, pripremamo i odgovor. Ako mirno šetate, ali ja želim da vas pitam za blokadu institucija. Dakle, upravo o tome govorim. Da li eventualno, ukoliko dođe do nekih posljedica, da li ste spremni da ih ponesete? Pa, što se blokada institucija tiče, ako bi se one kasnije pravno procesuirale, to bi zapravo bilo čisto politički. To sa pravne strane nas ne mogu ili bilo koga ne mogu da kazne zbog toga što je rešio da blokira neku instituciju ukoliko smatra da ona ne radi svoj posao. Blokirani su i fakulteti 90-ih. Mi zaista, eto, volili bismo da se studenti, ja bih volila da se i studenti uključe i ostali ljudi. Videli smo i juče kako su i poljoprivrednici, između ostalog, zbog toga što su najavili za traktore, da će uvesti tehnički pregled, a svi znamo koliko su traktori u Srbiji stari, koji ima baku i deku na selu, znaju da oni ne mogu da pređu te tehničke preglede. Mislimo da je izuzetno bitno da se svi uključe, da doprinesu. Valentina, samo kratko za kraj, šta ako kažu, ma, eto, opozicija koristi studente, da li opozicija koristi studente? Naravno da ne. Studenti su tu zbog sebe, prvenstveno na ulici. Svaki građanin koji je na protestu je tu zbog sebe i svako se trudi da doprinese što je više moguće. Dakle, samim pojavljivanjem na protestu oni su već doprineli tom protestu. I samo da se nadovežem, pošto je koleginica sa fizičkog fakulteta u sredu na protestu ispred RTS-a rekla, nemate vi zatvorskih ćelija koliko mi imamo slobodno mislećih ljudi što se tiče posljedica koje ste... Mnogo vam hvala na gostovanju. Valentina Reković i Jelena Nasonović su bile goste emisije Jutarnju kafu. Poštovani gledalci, vidimo se u ponedeljak. Ostanite uz nas.